Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Radimo šesti ili sedmi klip u ovom serijalu gde testiramo Ćaletove eksperimente, to je Ćaletove naprave. Evo još jedna. Dobro, ovo nije neka baš naprava. Prethodne naprave koje smo testirali, pet ili šest, samo jedna ispalila. Samo sunđerče. Petarda u sunđer, to je ispalilo. Sve ostalo puklo, špric, sve ostalo, ne znam šta je bilo. Verovatno ste gledali, ako niste će gledate. A ovde imamo, brate, imamo onaj silver plavi. I 2-4 upaljača. Sad da li su puni, da li nisu, ne znam, mućka pomalo unutra, vjerojatno imaju pomalo plin. Sad ćemo da vidimo da li će to da eksplodira i kako će, da li će da ih uništi ovaj silver. Nije nešto jaka petarda, ali ono, vidjet ćemo. Ništa, idemo, distestiramo mi to. Ljudi, sad ćemo da vidimo šta će kažu upaljači i silver. Rokam! Razleteše se u tri lepe. A šta tri lepe? Tri lepe daljine. Ne možete vulgarni bi bilo. Zivam se. Nisam video gde su otišli, zato što nisam smio da gledam, brate. Sad će pokušamo da nađemo ovde neki. Ali nema ništa toga. Ko zna gde su. Ne mogu tražiti, mrzim. Ali uglavnom su se raspoštali, čuo sam da su se raspoštali. Ovde udaraju po prozoru kuću, kod mene. Ali nema to veze, preživeće prozori. Ako neću, blindirani stavim, brate, i da mamba. I onda testiramo blindirani prozor i sam mamba u sobu. I čao, brate, što je, zebam se. Ljudi, hvala što, u stvari, ne zebam se, ko zna šta će bude sljedeće godine. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip. Ako vam svidio ovaj klip, ostavite subscribe, to je subscribeujte se na kanal. Lajkujte, podelite video ako hoćete i tako dalje. I vidimo se u narednom klipu, čao. Evo, nosim ja tamo kod avonde što imam neštrapke.